Zdraví ľubímci. Vráte mi to, Garfielde! Trebalo je da podelimo pizzu. Ne brini, ostavit ću ti koricu. Vrati mi taj jastuk. Jastuk je moj, ja sam ga kupio. Da, ali dlake s mog krzna su po njemu. Miš, Garfielde, imamo miša u kuhinji. Tvoj je zadatak da se pobrineš za miševe. To i činim. Pojao sam i posljednju mrvicu sira. Garfielde! Čovječe, John i Garfield se u posljednje vrijeme ne slažu. A i ti bi voleo da se slažu. Pa moramo nešto da uradimo. Ne mogu da živim u kući u kojoj se svađaju. Ja sam osjetljiv glodar. E, nešto mi je palo na pamet. Hoćeš da mi pomogneš? Dobro, evo šta ćeš da uradiš. Gledat ćemo muzičku emisiju. Gledat ćemo film s čudovištem. Gledat ćemo muzičku emisiju. Gledat ćemo film s čudovištem. Gledat ćemo muzičku emisiju. Gledat ćemo film s čudovištem. Gledat ćemo muzičku emisiju. Film s čudovištem. Gledat ćemo muzičku emisiju. Film s čudovištem. Muzičku emisiju. Film s čudovištem. Muzičku emisiju. Film s čudovištem. Gledat ćemo muzičku emisiju. S čudovištem. Da li se ne slažete sa svojim ljubimcem? Da li se vas dvoje svađate i prepirete? Ako rasprave izmiču kontroli, možda ste baš vi ono što tražimo. S čudovištem. Muzičku emisiju. S čudovištem. Muzičku emisiju. Imamo novi reality show koji se zove Pravi ljubimac za vas. Naš zadatak je da povežemo odgovarajućeg ljubimca i gospodara. Svake nedelje izlažemo jednog vlasnika i jednog ljubimca nizu testova koji procenjuju da li se njih dvoje slažu. Prošle nedelje gosti su nam bili ova žena i njen pas. Očigledno loš spoj. Nakon testova ona je otišla kući sa odgovarajućim ljubimcem. O, zvuči zanimljivo. Možda bi mi mogli da odemo u tu emisiju. Proći će testove, shvatit će da su stvoreni jedno za drugo i više neće biti svađa. Samo, ako upali... Čudovište. Muzička emisija. S čudovištem. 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 Sada, vratimo se emisiji Pravi ljubimac za vas sa vašim voditeljem Čakom Jentom. Dobrodošli. Testirat ćemo ovog čovjeka, Johna Arblakea. John Arbuckle. Da, Johna Arblakea, da vidimo da li se on i njegov mača Garfield slažu. Nadam se da ne očekuju da pevam. Kompjuter je analizirao stvari koje volite. Ovo su vaši rezultati, Johne Arblakele. Letnji dani, druželjubivi ljudi, šetnje po plaži, bejsbol utakmice. Da, to sam ja. A evo šta kompjuter kaže o tome šta vaš mačak voli. Lazanje sa goveđim mesom, sa kobasicom, sa spanaćem i opet sa goveđim mesom. Pomenuo je lazanju, pametan neki kompjuter. Da vidimo u čemu se još slažete ili ne slažete. Omiljeni večernji provod. Omiljeni sport. Omiljeni hobi. Ovo testiranje me prosto tera da odremam. Zvuči zanimljivo. Gospodine Jenta, da li su vam testovi rekli nešto o mojoj ličnosti? Da! Izgleda da je nemate. Ali smo također zaključili da se vi i vaš mačak Garfield... Ne slažete! Ne slažu! Mislite da Garfield ne treba da bude moj mačak? To je tačno! Ali ne brinite! Pronašli smo idealnog ljubimca za vas i idealnog gazdu za vašeg mačka! Ja, da živim sa nekim drugim, a ne sa Johnom! Garfielde, mačku, tvoj novi gazda je... Freddy Applegate, devetogodišnjak! Gde je moja cica maca? Hoću svoju cica macu! Cica maca! Garfield, ja smo... A, John Arblakele, po kompjuteru, idealan, savršeni ljubimac za vas je... Ova žaba!
jeste li sigurni da kompjuter nije pogrešio? Kompjuteri nikada ne greše. A sada, pođite svojim kućama, a kamere će snimiti kako se slažete za našu emisiju sljedeće nedelje. Ovo mi je već mrsko. Odneću ga kući da probam da ga lansiram na Mars! Ne tuguj, Odi. Naš novi prijatelj će se lepo uklopiti u naše društvo i sve će biti dobro. Hajde, dečko! Izgleda da samo to ume da radi. Gledaj to sa vedrije strane. Garfield se sigurno divno snašao u svom novom domu. Čeća majca! Vreme za ručak! Da li je neko pomenuo ručak? Ti si rekao ručak. O, dopašće mi se ovde. Za ručak ima veku s mesom, pire i kukuruz, a za desert sladoled sa prelivom od čokolade. Šta je za mačka? Šta je za mačka? A za tebe puna činije krekera za mace. Ej, ako je ovo za tebe hrana, sam je pojedi. Oh. Ti si moj mačak, ima da radiš ono što ti kažem. Igraćemo se lansiranje na Mars. Stvarno? Mislim da mi se neće dopasti lansiranje na Mars. Spremni za lansiranje na Mars. 3, 2, 1. Lansiranje! Ne sviđa mi se lansiranje na Mars. Ne sviđa mi se ni najmanje. Dakle, žabac, šta kažeš da se prošetamo? Pojurimo ptice? Radimo bilo šta? A da išutiramo kuće sa stola? Moj stari ljubimac je voleo da ga išutira sa stola. Ovo je najdosadniji ljubimac na svetu. Siguran sam da je u Garfieldovom novom domu zanimljivije. Sada hoće da se igramo policajca i lopova, a ja moram da budem lopov. Gde li je taj provalni cica maca? Ne, stani! Moraću da ga uhapsim i postaram se da dobije najveću kaznu ikada! Ovo je najveća kazna. Možda se krije ovde negde? Biće mi žao kada ga uhvatim! Već mi je žao. Ne, izgleda da nije unutra. Idem da ga potražim na polju. Kako mi je samo žao. Majsi! A kako će mi tek biti? Provalit pruža otvor! Pokušava da mi umakne! Dobra ideja. Trči ka svom automobilu za bekstva! Jeli? Izgleda da će sada da usledi velika policijska bandera! Pomoć! Pozovite automoto savez, pomoć! Johnny nikada nije radio ovo. Osim toga, pravio mi je i lazanju. Ne mogu da se pomerim ni makac. Gde je moja cica maca? Smislio sam još jednu igru za nju. O, da. I te kako mogu da se pomerim? Moram da vratim Garfielda u svoj život. Moram da vratim Johna u svoj život. Garfielde, treba da se vratiš i ponovo budeš moj privrženi mačak. Johne, treba da se vratim, a ti treba ponovo da me hraniš. Eto,
To su zabeležile naše kamere. Izgleda da ovo povezivanje ljubimaca prosto nije upalilo. Ali stvari su se raščistile. Garfield i John su ponovo zajedno. A Freddy ima novog ljubimca. I krećemo se lansiranja na Mars. Hej, vraći se ovamo. Ti si sada moj žabac. U međuvremenu, verni pas Odije srećan što su se gazde i ljubimac ponovo spojili. U znak zahvalnosti što ste nam dozvolili da pokušamo da vas povežemo sa ljubimcima, pripremili smo vam i poklon. Nešto jestivo, nadam se. Naš kompjuter izračunao je idealno mesto za odmor za vas. I zato ćemo vas tamo poslati o našem trošku. Savršeno mesto za odmor. Jedva čekam. Savršeno mesto za odmor. Mislio sam da kompjuteri ne greše. Ne greše, greše kućni ljubimci. Ma,